Ga primi za nos. Tebi se uvijek po staroj luci ponovo vraća. Ovo je inače original dimnjačar Rudolf Karužić, poznatiji kao Njunjo iz Herceg Novog, koji je čistio uredno dimnjake. Inače je bio Italijan, polu-Italijan, polu-Slovenac. Bio je karikatura grada, tačnije naš original. Inače nije imao jezik, pa ovako malo Njunjo dok je pričao, po tome je nadimak Njunjo. Aha, bio je prevrtljiv. Čistio je mnoge dimnjake, da tako kažem. Bilo je tu svačega. Bio je veoma nestašan, da tako kažemo. Inače, kažu da su ga zvale žene kada muževi nisu isto bili kući. Njunjo je bio popularan, što je nizak, a znamo šta niski ljudi nose. Koliki nos, toliki ponos. Dodirnite ga i vi malo, za sreću da kaže. To, za nos. A neće vama toliki ponos biti, ali nema veze. Hey,